3, 2, 1. I jedni i drugi žele pobedu. Plavi su toliko pobeđivali prošle nedelje, onda su malo zastali. Crveni su u ozbiljnom nizu. To znači da treba da pobede večeras i treba da pobede sutra ujutro. Nevena je sada u žaru borbe uhvatila Milicu Balac za nogu, izvinula se, trka je nekako spontano stala. Svi žele pobedu, definitivno ulog je veliki, da vidimo Nevena za pobedu za malo. Svaka pobeda je važna. I evo pobede, a ne, Neveni je ostala još jedna i evo pobede. Svaka čast za Nevenu u svakom slučaju, lepo je gađala, zaslužena pobeda crvenih u ovoj trci. Pa da je zveknula, brate, petom u facu, pa da kaže, namerno sam, ali ajde igramo, brate. Pa mislim na pola vežbog kad smo izlazili iz bazena, ja sam bila brža, uhvatila me zla nogu, povukla me. Jedno je bilo žao što nisam šutnula, to je to. I kako sam je cimala, skliznula mi ruku i njoj odleti patika. Sad to je vjerojatno sa strane izgledalo mnogo strašno. I ništa, stale smo obe. Ja sam se Mici automatski, izvini Mico, molim te, stvarno. Ne mogu da kažem nije bilo namerno, bilo je namerno, ali ne u smislu da želim da je povredim ili nešto. Verovatno se sad ljuti jer su izgubili plavi. Mislim da je više nju to pogodio poraz nego to. Meni ovo sve fair play.